Ja se slažem da je treća doza potrebna svima, ali kada, to nemam odgovor, a takav odgovor bismo mogli da dobijemo na osnovu kontinuirane analize podataka koje već imamo. Vidi se, prati se postvakcinalni odgovor. Mislim, tu sad direktno praćenje imunoloških parametara je ono što je skupo i što je zametno. I to treba da se radi, ali u situaciji u kojoj se mi nalazimo, gde su pare uvek problem, ono što može da se uradi, a što sabira sve imunološke parametre u jednom, to je da li je čovek oboleo ili nije oboleo, da li je pozitivno testiran, da li je bio asimptomatski ili nije bio asimptomatski, a vakcinisan je. I na osnovu kretanja tih brojeva mi ćemo imati bolju sliku stvari. Za takve procene veštom statističaru ja mislim da ne treba ni dan posla kada ima podatke priređene onako kako treba, to je sravnjeno prema JMBG-u, podaci o vakcinaciji, podaci o testiranju i podaci o hospitalizaciji. Znači, kad neko ko ima bazu podataka, treba mu jako kratko vreme da analizira stanje stvari.